Na sednici su predstavljeni razvojni programi Svetske organizacije slobodnih zona. U Beogradu i Pirotu otvorene su regionalne kancelarije ove organizacije za jugoistočnu Evropu u Srbiji. Mi smo juče u Beogradu, ali danas u Pirotu otvorili dve kancelarije regionalne koje će zastupati slobodna zona Pirot. To je za nas veliko priznanje i to je ono što je bio i cilj našeg razgovora s njima poslednjih godinu dve. Izvršni direktor Svetske organizacije slobodnih zona Samir Hamruni rekao je da se 1/3 globalne trgovine odvija preko slobodnih zona u svetu, u kojima radi oko 1 milijardu zaposlenih. Zadovoljan sam što je potpisan ugovor o otvaranju dve regionalne kancelarije koje zastupa slobodna zona Pirot. Otvoreno je ukupno 9 regionalnih kancelarija, dve su u Srbiji. Podržavamo aktivnosti slobodne zone Pirot. Sedište Svetske organizacije slobodnih zona je u Dubaju. Ima 3500 slobodnih zona u svetu. Naša je uloga da pomognemo slobodnim zonama da ispune svoju misiju i da se što bolje uključe u lokalnu ekonomiju. Cilj postojanja svih zona u svetu je da se privuku investitori i da se poveća uposlenost, ali u isto vreme i da se sve te pogodnosti preliju u lokalnu zajednicu. Na sednici su predstavljene i aktivnosti grupacije u ovoj godini, predlog plana rada za narednu godinu i očekivane izmene carinskog zakona i pratećih podzakonskih akata. Danas ćemo razmeniti iskustva i na neki način pričati o strategiji razvoja slobodnih zona Srbije 2019-2025, što će biti naša glavna tema. U radu sednice učestvovali su i predstavnici slobodnih zona Srbije, ali i drugih zemalja, između ostalih Crne Gore, Poljske i Makedonije. Prema rečima direktora slobodnih zona Makedonije, u poslednjih 10 godina investitori u makedonskim zonama potpuno su oslobođeni svih taksi. Momentalno imamo oko 20 korisnika. Taj broj će da se poveća na već 30 i više u narednoj godini. Generalno to su međunarodne kompanije iz Amerike, Nemačke, sada se Turska dosta prisutno ima, makedonski isto. Makedonija subvencioniše svaku investiciju 50% vrednosti investicije u građevini i mašina. Tako da sklop te subvencija može da bude samo do visine 50% investicije. Sednici su prisustvovali i predstavnici Uprave za slobodne zone Ministarstva finansija Republike Srbije. Ovo je poslednja ovogodišnja sednica grupacije slobodnih zona i carinskih skladišta.